gospodine Milovanoviću, iskreno, makar sam se ja tako osjećao, kada smo razgovarali pre neki dan, strpeo sam malo. Nahvalili smo ih, A grupa, Star Novi Sad i tako dalje. Međutim, kako je bilo u jednom trenutku, moglo je bude i preko 30. Tako je, mi smo maksimalno se posvetili ovoj utakmici, ispoštovali i protivnika i sebe, odigrali dobro na nekom nivou koji, za koji nismo znali ni mi realno na kom smo nivou, jer su nam ove pauze oduzeli i ritam treninga i svašta nešto, ali u principu jedna konkretna utakmica sa ekipom koja je fizički jako, jako zahtevna, videli ste kako izgledaju momci, nisu se malo snašli na našu agresivnu odbranu, tako da smo imali neke lake poene i da kažem, rutinski priveli utakmicu, odigrali drugo poluvreme onoliko koliko je potrebno. Imamo utakmicu već za 3 dana, tako da razmišljali smo i na tu stranu. Ali ovo je za nas jedna ozbiljna i velika pobjeda. Ekipa Stara je ekipa za respekt. Kažem, prošle nedelje su dobili Borac i oni će imati puno pobjeda u ovom play-offu. Ali su 50 koševa ste dali? 53 prvo poluvreme. 53 prvo poluvreme. Da li smo mi bili super efikasni? Mi smo ekipa koja može to da da. Mi smo izgubili prošlo kolo u Gajdobri, a dali smo 86 poena. Mislim, yes, koliko treba. Ali smo primili stotku, tako da to ne valje. Ali ovaj napadački to nije loše, sada smo na 88. Da. Ali je odbrana bila tako je bila ključ. Mi ćemo na 80-ak uvek da istrpimo. 75 je nešto što ne, ako ide preko toga, onda moramo da budemo ekstremno dobri, pričamo o broju primjenih poena, ako je preko toga, onda moramo da budemo baš dobri u napadu i tako dalje. Borimo se, radimo, za 3 dana nova utakmica, rekli smo sa radošću, ova prva na osmih i na radosti. Da, Bečke Kragujevac. Tako je, veliki, bit će derbi, super. Ajde, o njima ćemo... Ima vremena, pričamo, za sada je sve okej. Hvala vam puno. Čestitam.